Dobran, pošteni gledalci, ovo je Teša podcast. Naš današnji gost je Srđan Škoro. Svi vi koji gledate ovo, pomozite kanal tako što ćete kliknuti na subscribe dugme i zapratiti ovaj kanal. Gospodine Škoro, hvala što ste gost u našoj emisiji. Kako gledate na Vučićevo prenemaganje vezano za navodne pritiske koje on dobija zbog ponuđenog francusko-nemačkog predloga za Kosovo? Hvala na pozivu, pre svega. Pa on se prenemaže već 10-12 godina, mi gledamo ta prenemaganja, ta se prenemaganja ne razlikuju, to su bukvalno svakodnevna i on pravi jednostavnu predstavu pokušavajući od sebe da napravi nekakvu žrtvu. Suštinski nije u pitanju nikakav ultimatum, u pitanju jedna prevara koju pokušava Vučić sa svojom strankom i delom opozicije i delom međunarodne zajednice zapadne da napravi i da dogovori i da se na takav način ustupi do kraja teritorija Kosova i Metohije, pošto je on već 99 skoro odsto stvari odradio u tom smislu, predajući prerogative sve Srbije i države u ruke Albanaca sa Kosova i pre svega pod navodnim pritiskom Evropske unije, Amerike i tako dalje. Suštinski, jedini pritisak on ima zbog sebe, jer on kupuje vreme da bi vladao i nastavio da vlada. Njega drugo ništa ne zanima. Skraćena ovakva ili onakva, najmanja moguća Srbija, njemu je bitno da ostane na vlasti i da ne odgovara za sve ovo što je činio i radio, ne samo u ovih 10-12 godina, nego i pre toga 90-ih. Znači, ne vrši se pritisak na Srbiju, nego se vrši pritisak na Aleksandra Vučića. Pa, pre svega, kad govorimo o tim ucenama, ako je niko ucenjen je sigurno on. I drugo, mi moramo znati, vaši gledaoci ili slušaoci jako dobro znaju da je Vučić i došao na vlast sa tim da završi posao oko Kosova i Metohije. On se obavezao i sad oni su mu malo po malo isporučivali te račune, pustili su ga da u zemlji radi šta god hoće, bukvalno je on to radio i činio, i na uštrb bilo koje demokratije, ljudskih prava i tako dalje, čak su otvarali neka poglavlja, čak su i taj evropski put prikazivali kao iskren, a suštinski im je bilo najvažnije da se završi priča oko Kosova i Metohije. Sad je došlo vreme kada polako moraju da se ispostave ti računi, a on mora da preuzme o sebi. Zato i pravi ovo prenemaganje, sada pokušava to prebaci na parlament, može da se lako dogodi da to prebaci na neki lažni referendum, pošto je on majstor za lažiranje svega, i da kaže, evo nisam ja, to su tako tražili građani od mene, tako je tražio najveći deo opozicije, tako je izglasao parlament. Znači, on će hteti da prebaci odgovornost na druge. Koji su ti drugi i kako bi to izgledalo? Po drugi su svi oni koji se zalažu i koji smatraju da je normalno i da će Srbiji biti bolje da se oslobodi, kako oni kažu, tog balasta prošlosti, ali tog balasta Kosova i Metohije. Oni ne shvataju da će Srbiji, ukoliko se dozvoli da se to uradi, biti još 10 puta gore. I ja bi sve one koji se zalažu za to, evo ja imam predlog da svako od njih svoju pokretnu i nepokretnu imovinu ustupi državi na raspolaganje do trenutka dok mi ne postanemo deo Evrope. Po kad će to biti, nije ni bitno, ali se odreknu svoje imovine, evo, odriču se Kosova, ali daš i primer lični, odrekneš se svega što si imao zarad te evropske budućnosti, pa da vidimo kakva će ona biti. Da ne govorimo strateški koliko je to opasno, nijedan normalan narod, nijedna normalna država ne dozvoljava sebi da uradi tako nešto. Mi imamo niz otvorenih pitanja, danas je to, sutra će vam Bugari tražiti Pirot, prek sutra Mađari Suboticu, nak sutra će neko tražiti Sjenicu, Novi Pazar i tako dalje, i otvarat će se da vi nećete imati nijedan argument. Kad ste dali jednom, da ćete uvek. Znači, to više u tom smislu ne može i neće biti država, a u krajnjem slučaju najpoštenije bi bilo, ako već to traže, da se jednostavno raspusti skupština, vlada, da se raspišu novi parlamentarni izbori i da oni kandiduju
tu temu, i opozicija i vlast, koja opozicija koja se zalaže za to, i vlast koja se zalaže da kažu mi se za to zalažemo i da vidimo koje će glasovi, koliko će glasova dobiti od građana. Nemojmo zaboraviti, pre 7-8 meseci su bili izbori, niko nije kandidovao tu politiku davanja Kosova i Metohije, niko nije kandidovao politiku uvođenja sankcije Rusije i niz nekih drugih stvari. Tako da ja u tom smislu bojim se da oni idu na to da kuvaju, da prekuvaju ovaj narod, ali od njegove reakcije, od reakcije javnog mnjenja, koja je nažalost kontrolisana sa svih strana, zavisi da li će se to zaista dogoditi ili ne. Pominje Vučić nekakvo povlačenje sa čela SNS-a. Da li je i to možda deo plana o odricanju odgovornosti? Pa neće on to pominje stalno. Ja mislim, sve vreme se povlači, već koliko je 20 puta obećao da će se povući. Mislim da on jako dobro zna da povlačenjem odatle ili je gotovo on ili je gotova stranka, ima iskustvo Tome Nikolića koji je ispunio to obećanje i znamo kako je u tom stranačkom smislu Toma Nikolić završio i prošao. Njemu je sada super, pošto je kupljen da ćuti, ali suštinski je politički mrtav. Tako da Vučić to neće, ima tih planova i tih priča da Vučić će pravi novu stranku, to najbolje što Srbija ima, i da u tu stranku uključe se razne opozicione stranke, razne patriotske stranke, razne druge stranke kojima je, kao navodno, Srbija na prvom mestu, a da sve što je loše i što ne valja da prepusti da ostanu razni Belivuci, Nebojša Stefanović i ekipa, da ostanu u SNS-u i da kaže evo oni su pokušali da me prevare, evo ono, ja nisam taj i tako dalje. Suštinski SNS ne postoji bez Vučića, to pokazuju sva izbori, pokazuju sva istraživanja, oni ne predstavljaju ništa, oni će se sutra, kad siđu sa vlasti, raspasti u roku od 7 dana, neće biti trunke od tih silnih, kako oni kažu, 700.000 ljudi i svi će se pravdati da su morali da budu članovi, da ih je neko naterao ili ih je muka naterala da dođu do posla, ali pravi će se ludi u svakom slučaju. To je takozvani srpski blok, koga je više puta pomenuo jedan od značajnih saradnika Aleksandra Vučića, Vladimir Đukanović, koji je pominjao da će tako neko telo da se pravi, kao što ste rekli. Da, pa oni pokušavaju da uvuku to neke, pod znacima navoda, neukaljene ljude. Pa ste, vi kad pogledate, ceo SNS vam počiva na DS-u bivšem, a DSS-u, LDP-u i toj celoj ekipi. Znači, oni su već njihovi sada članovi i njihovi istaknute perjanice. Sad je pitanje koga će još od tih do sada nestranačkih ljudi uključiti, a pod firmom da je Srbija u opasnosti, da se moramo ujediniti, a ovo se pakuje na taj način, tako da imaju sredstva, imaju mogućnosti, tako da se ne bi iznenadio. Ali u svakom slučaju, šta god radili, mi smo u toj jednoj završnoj fazi i same Vučićeve vlasti i same vlasti SNS-a i te neke njegove nove sa kojom pričom on pokušava da prepliva na drugu obalu. Naravno, zavisi dosta od te, nažalost, međunarodne zajednice, gde on ima i upliva i ozbiljnog pokrića i oni ga sve vreme drže. E sad, da li će oni kad ispuni to sve što im je obećao ga pustiti na izvodu, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju, ako dozvolimo da Vučić ispuni to što je obećao Evropi, mi ćemo biti svi pojedinačno i grupo pušteni na izvodu. Pominjete da je Vučić pred kraj svoje vladavine, ali kako, zašto? Ne, moglo bi se s druge strane reći da ne postoji faktor trenutno koji bi bio u stanju da Vučića pobedi na izborima u Srbiji i niti da bilo koji način ga zaljubi. Naravno, ovako gledano, ali u to se preokrene, kažem vam, preko noći se preokrenu stvari. Možda ovo će biti jedan ozbiljan test upravo oko Kosova i Metohije. Vidjet ćemo šta su ljudi spremni, da su ljudi se odvikli od bilo čega, da li ljudi više neće da se bune, da li ti sada moraš za sve da platiš, da bi ljudi izašli na protest, da protestuje se bune za sebe, za ovo, za ono, da li je ljudima do zlogrdilo došlo više, ono, kao u poplavi voda došla do grla i mora se nešto raditi. Tako da, od toga mnogo šta zavisi, ali naravno,
ukoliko toga ne bude, ukoliko on to sve bude provukao i smislio kako je zamislio i tomu prođe, onda se postavlja pitanje da li mi kao narod i država zaista treba dalje da postoji. Ali mislite da on ide ka tome da potpiše neki sporazum, možda ne ovaj konkretno francusko-nemački, ali neki budući koji će biti takav? Pa ne, naravno, pa on je sve vreme to potpisivao, on je preko briselskog pa nadalje vašingtonskog i svih usputnih sporazuma sve ustupio Albancima. Struju, vodu, jezera, sve o što je rekao ne dam dao. Broj, paste, znači svi govore, sad mi govorimo o nekim parama u Evropi, tamo su glavne pare. Evropa ulazi i drži Kosovo zato što su tamo pare, tamo su neka nalazišta jako bitne i nisu ni slučajno. I, kako vam kažem, sve vreme je priča zamenjena time da smo mi izgubili rat od Albanaca, mi nismo izgubili rat od Albanaca, mi smo izgubili rat od NATO pakt. I to je teritorija, vojna baza, samo proširena NATO pakt. I tako je treba posmatrati. Kao okupaciju, a nijedna okupacija nije trajala večno. Pa ste, mi smo nekih 400-500 godina čekali po Turcima da se vrati Kosovo, pa smo ga vratili. Čekat ćemo i sad ako treba, je 300-400 godina. Ali evo recimo Vučićeve pristalice kažu upravo to, da on tim ustupcima u stvari kupuje vreme Srbiji za neka bolja vremena. Kupuje vreme time što ukopava Srbiju, kako kupuje. On je sve elemente dao, znači oni su sad, kad si dao sve, sad ga jure za tu stolicu i kaže vam, sad se ta stolica predstavlja kao, evo, daćemo stolicu, ali nećemo, vi kad dobijete stolicu u Ujedinjenim nacijama, više neće formalno priznanje Srbije ni biti potrebno. To je završena priča. Znači, stolica u Ujedinjenim nacijama je faktički priznanje Kosova i Metohije. Problem je što se to drugačije prezentuje u javnosti, drugačije ljudi gledaju na to, pa misle, znaš, da stolica, ajde, nema veze, nek se uključuje ovo, ono, ali to je ključ svega. Kad se to završi, završena je priča. S druge strane, niko ne pokreće jednu drugu priču, da to je i Vučić objašnjavao da će i primiti u NATO, u ključ malcina, da će Kosovo ući, ne može li Kosovo da uđe u Evropu bez Srbije, jer isto nema jasne i definisane granice. Tako da Evropa zaista hoće nešto dobro da učini i zaista im je stalo do nekakvog mira na Zapadnom Balkanu i prosperiteta, oni bi sutra, koliko sutra, Srbiju sa Kosovom i Metohijom priključili Evropskoj uniji i onda bi potpuno jedan drugi proces se odvijao u tom smislu i drugačije bi i ovaj narod i građani posmatrali sve. Ovako, kada ti, pazi, govori se o kompromisu, kompromis nije kad ti sve gubiš, a neko sve dobija. Tu nema kompromisa. To je ultimatum, pljačka, otimačina i tako dalje. Tako da, kompromis, ako bi se neki našao, a on ne može da se nađe bez toga da Srbija ostane bez ičega. A te priče o nekoj evropskoj perspektivi i budućnosti su same po sebi besmislene, jer svi gledamo u kakvom je stanju Evropa i šta se dešava, imate naređenja, da li će neko isporučiti tenkove, da li će raditi ovamo, zbog rata u Ukrajini je Evropa potpuno počinjena, takođe, kao što samo mi mnogo drastičnije smo okupirani, ali Evropa sama okupirana od strane Amerikanaca. Ali Vučić pominje da u slučaju da on to ne prihvati taj predlog, da će se desiti strašne stvari, da ćemo imati nekakve sankcije, da će nam uvesti vizne mere. Takođe pominje da oko 80.000 ljudi u Srbiji radi u nemačkim kompanijama, da bi onda ti ljudi dobili otkaz, da bi to bio problem. Po to isto ne vjerujem da će se desiti, jer kapital ide tamo gde ima, nisu svi većinski, nisu ni otišli ni iz Rusije, koja je u ratu. Jeste, većinski nisu otišli iz Rusije. Iz Rusije, tako da što bi otišli odavde, ovde im Vučić daje pojedincima, daje po 120.000 evra po radnom mestu, što bi oni napustili tako idealne uslove za neke firme. Tako da, ja mislim da se to neće desiti. Mogu oni da primene određene mere, ove ili one, ali suštinski se za ovaj narod i za ovo neće ništa promeniti. Koliko bi se promenilo, koliko bi se Srbija odrekla zaista, odnosno ova vlast uz pomoć bilo čega Kosova i Metohije. Tada bi se Srbija praktično bi sebe precrtala iz Ujedinjenih nacija, iz sa geografskih dužina i ali recimo Vučić kaže
da on je spreman za kompromis, spreman je da prihvati sve, ali da nije moguć kompromis zbog Kurtija, jer Kurti ima beskompromisne pozicije. To, mislim, to sad prebacivanje, kako vam kažem, u svakom slučaju, ljudi koji pregovaraju su bivši ekstremisti, setite se Vučića, Šešelja i te ekipe koji su pričali, jedna NATO čizma, ako stane na Kosovo i Metohiju, neće biti Šiptara više na Kosovo i Metohiji, jedno koji će šet. I šta je bilo, oni su mažnjavali stanove, useljavali su stanove, a NATO ne da je došlo, nego je napravio bazu i praktično napravio svoju teritoriju kao proširenu NATO bazu. Tako da, s druge strane imate Kurtija, koji isto tako, znači, ekstremista tako nastao, pušten, suđen, došao vamo i on sada nema drugog načina da se odbrani od ove linije Haradinaja, Tačija i tako dalje, osim da bude još ekstremniji od njih. Naravno, ima zaštitu Amerike, ima zaštitu Evropske unije i on gura i ništa nije ispunio, niti će ispuniti, jer mu je to dozvoljeno da se tako ponaša. Inače, ovi kad bi pritegli, kad bi zaista hteli, ko onda kad su oborili jednu vladu, oborili bi, ali tu vladu pre svega drži Vučić i njegova Srpska lista u dogovoru sa Nemcima i Evropom. Govori se recimo u medijima da je Vučić napravio otklon od Nemačke, a da se približio SAD u poslednje vreme. Da li je to tačno? Pa ne znam koliko je, s obzirom koliko je poteza vuko, setite se one njegove izjave što je davao, išao kod Hillary Clinton i Clintona u vreme kad je Trump pobeđivao, pa onda u vreme kad Trump pada, on išao kod njega na hoklicu, došli drugi, tako da je on svaki put promašio što se toga tiče. Tako da ja ne verujem da važno, Nemačka se je dovela jednu trećerazrednu garnituru, sama po sebi je već ugrožena sa Šolcom, nekim, to su neki trećerazredni političari. Da, zanimljivo je recimo kako je drugačije Vučić pričao na konferenciji štampu kad dođe Angela Merkel i kad je došao Šolc. Pa dobro, to je na neki način prirodno, Šolc je stvarno ono, treća, peta liga nekih političara u Nemačkoj, Angela Merkel je bila ozbiljan državnik i pitanje je kako bi se ovo sve oko Ukrajine radilo i dešavalo da je ona u igri ili imala tu moć i umela je tu moć na pravi način. Drugo, Angela Merkel je imala posebnu politiku prema Rusiji i preko te politike ona pravila jedan balans i ravnotežu koja je neophodna bila da Evropa mnogo uspešnije posluje. Ovo sad nema nikakve, ovi su ko da stavite nekog iz mesne zajednice naše da vodi poslove i oni su samo sprovode ono što im se naredi, ništa više od toga. Tako da u tom smislu je i drugačije ponašanje, a zahtevi su naravno isti, samo što su drugačije formulisani. Sad se puno govori o francusko-nemačkom predlogu. Da li je možda ovaj predlog sporazuma, s obzirom da je neprihvatljiv za srpsku stranu, samo prvi predlog koji se izbacuje da bi kasnije došao za nas povoljniji predlog? On je stalno isti predlog. Ja mislim da po nas neće doći nikakav povoljniji predlog dogodi ovakva ekipa na vlasti. Znači, prvo vi morate nešto da zahtevate, morate nešto da nudite i da tražite za uzvrat sve vreme. Vučić to sve vreme nije radio, osim što je za uzvrat dobio da vlada. Drugo, ovo je više nemačko-francuski sporazum, pritom ne treba amnestirati Francuzi i svega toga, ne bi ja to nazivao njihovo. To je jednostavno, ja mislim, američki sporazum i američka ponuda, a samo je Evropa ispečatirala i gurnula kao neki svoj predlog, a suštinski. A da li možda sad pritisak ipak veći s obzirom na rat u Ukrajini, na Vučića da potpiše dok je recimo prethodnih godina mogao ipak nekako to da izbegava godinama? Naravno da je rat u Ukrajini poremetio mnogo toga. Prvo su ljudi se ponašaju prema tome u Evropi i svetu prilično poremećeno, pa sami tim je poremetio i to. Vi nemate više zdravo rasuđivanje, nemate više shvatanje kako iz toga da se izađe. Ovo je prvi rat za koji ja znam da niko se ne bavi primirjem. Da nikome nije stalo da dođe do nekih pregovora, da ne dolazi do bilo kakvih razgovora,
kako iz svega toga izaći. Niti postoje pritisci u tom smislu, niti postoje inicijative, niti postoje planovi. Nikakvi. Znači, bukvalno. Znači, vi sve vreme imate to, to traje, ovi naoružavaju Ukrajinu, Ukrajina se bori, ovi uništavaju ta oružja, ginu ljudi sa obe strane, razara se zemlja, postavlja se pitanje ko će posle to obnavljati, čija će to posle zemlja biti. Tako da u tom smislu je otežano sve, naravno da je otežano i ovo. Koliko ja vidim, očigledno su te stvari oko uvođenja sankcije utihnule, sada nemaju veze, sada je konkretno Kosovo i Metohija, a onda kad to odradiš, onda je potpuno nebitno da li ćeš dodatno uvesti sankcije Rusiji. Tako da, u tom smislu, mislim da je više unutrašnje se prikazuje to tako i mislim da Vučić mnogo više dramatizuje nego što je to objektivno, ako je on zaista predsednik kakav se predstavlja da jeste, on nije imao nikakav problem da se zahvali ovima i kaže hvala na ponudi, ali mi u tome nećemo učestvovati ili ići ćemo da raspravimo to u parlamentu ili bilo gde, ali u svakom slučaju naš potpis na to staviti nećemo. Znači da neki način da razlog je što Zapad toliko progledava kroz prste činjenicu da Srbija nije uvela sankcije Rusiji jeste zato što ga spremaju za izdaju Kosova. Pa naravno, naravno. Nema potrebe. Ove sankcije same po sebi nisu ništa doprinele, jer je najveći deo nije uveo sankcije sveta Rusiji i drugo, za razliku od naših sankcija koje su bile preko Ujedinjenih nacija, gde je i Rusija nam uvela sankcije i svi živi, to je bilo daleko ubitačnije, ceo svet se okrenuo protiv nas. Ovde ipak nije taj slučaj, ipak nisu tako regularno, odnosno stavljene u formu, zakonsku formu sankcija, tako da svi krše. Znači, prvi Amerikanci kupuju rusku naftu i energente, tako da to je potpuno jedna besmislena stvar, ali lepo zvuči i tako vam pravi neku odrednicu da se vi svrstavate na ovaj ili na onaj način. Tako da, ali onog trenutka ako vi ovo uradite s Kosovom i Metohijom, potpuno je više nebitno. Onda šta će, da li ćete uvoditi sankcije ili nećete. Pošto recimo ljudi koji brane Aleksandra Vučića, njima jedan od glavnih argumenta bi bio, eto vidite, Vučić je suvereni lider, jedini u Evropi osim Turske i postsovjetskog prostora, van postsovjetskog prostora, nije uveo sankcije Rusiji, on je, ne znam, srpski Ugo Čavez, Orban, no, šta već. Nemo, on je potpuno pod kontrolom svih tih spolja koji su ga doveli na vlast, pustili ga da radi šta hoće i sada ga samo lično ucenjuje, on je mali od palube, ne pita se on ništa, ovde je znao redosled sledeće poteze, uvedete sankcije Rusiji i to je lako noć sa Kosovom. I ne samo sa Kosovom, nego se onda otvara pitanje Republike Srpske i šta ćeš onda raditi. Tako da je njemu jasan taj put, sad on će, zato on i pravi ovo, možda mu je bolji put okolni da odmah izda Kosovo i Metohiju, pa onda da ovo dođe samo po sebi, jer ovako, kako da ti kažem, oni, ti ako to uradiš, onda će ti ovi reći, ok, dobro, Ujedinjenim nacijama mi nećemo dići ruku, jer jedini je Savet bezbednosti, jedina brana koja postoji, najuzdržana Kina, ali to je mogućnost da Rusija stavi veto. Međutim, jedan od problema koji tu postoji je što Zapad više i ne insistira na priznanju, nego se jako puno pominju u medijima ulazak Kosova u NATO. Pa dobro, oni to mogu da, ali opet, koji deo teritorije ulazi u NATO, na koji način, šta... Potrebno im je Srbija da na to pristane, jer u NATO ne možete da uđete dok nemate 100% rešeno teritorijalno pitanje. Nemaš Kosovo, isto kao i za Evropu, ne za Evropsku uniju, ne možete ući ni u jednu organizaciju, jer nema. Naravno da im je njima potrebno da se Srbija toga odrekne, da bi oni mogli tamo da vrše iskopavanje, rade šta hoće, što su Albanci koji su tamo većinski prihvatili, da potpuno to preuzmu i to je poenta cele priče. A kad Srbija na to pristane, onda vi više nemate natrag. Ali šta zaboravljaju ljudi, isto važnu činjenicu. Ovde se
rađaju neka deca koja će za 10, 20 godina, 30 godina biti neki ljudi. Pa će to odrašće u nečemu što zna se da je oteto. Kao što su komunisti mislili 45. da kad su uzeli sve vile, pobili vlasnike, oteli imovinu, ali došla neka restitucija, pa ona ide traljavo, ono, ali opet neka nešto, neko mora, dođe, prođe 50 godina, moraš nešto da vratiš, mora neko to da plati. Znači, ni tu pljačku i otimačinu, tako i ovo. Znači, ne možeš, znači, ne treba jednostavno pristati, nije bitno ko tamo živi, ta priča, živi malo Srbe, nek žive tamo Kinezi, nije bitno, nek žive s kimi, ali to je tvoje i kad prođe okupacija, a kad će ona proći, vidjet ćemo, ti ćeš uvek moći da kažeš ovo je moje i šta ću ja s tim da uradim, o, to je pravo Srbije, ali trgovati s tim, ulaziti u neke kombinacije tipa dobit ćemo ovo ili dobit ćemo ono za nešto što se jednostavno ne da. Ima jedan lep izraz u srpskom narodu, ono što treba tebi, to se ni u crkvu ne daje. Tako da, ja mislim da je to ta formula. Međutim, jedna od stvari jako bitnih tu jeste i recimo SPS. SPS u ovim svim krizama nekako biva nedotaknut, jer ih ljudi gledaju kao neko ko je u vlasti, ali neko ko nije u vlasti. Pa dobro, to je ono, znate, kad Ivica Dačić kaže bivša vlast, on misli na Kraljevinu Srbiju, jer su oni sve vreme na vlasti. I tu je, mislim da je to najveća greška demokratske opozicije posle 5. oktobra, što je vratilo u život SPS i što ih nije zajedno sa ovim radikalima i svima zauvek stavila ad acta. Oni su imali priliku, imali su mogućnost, nisu to radili, oživjeli su jedne pa druge i sad imamo tu istu ekipu. Naravno, onda SPS to gleda sa strane, oni se postavljaju državnički, oni se postavljaju, oni su i vodili kampanju prorusku ovde u sred Srbije ako su bili u vlasti. Oni se i sada prave kao da Dačić nije učestvovao u potpisivanju Briselskog sporazuma i kao da nisu izdali i napravili sve ovo, ove nedaće koje imamo. Znači, zaratili sa celim svetom, pogubili sve što su mogli da pogube, gde su Srbi živeli i to je jedna odgovornost, ali niko ih ne proziva na pravi način i oni smatraju da ne treba da odgovaraju, a moraće, ja se nadam, jednog dana i oni i svi ovi radikali presvučeni u SNS. Prošlo je nekih, otprilike sad će biti 11. godina Vučićeve vlasti. Nekako Vučić uspeva svom biračkom telu da se predstavi kao da je juče došao na vlast. Pa naravno, pa dobro, on to radi. On će uvek reći bivši ovi, bivši oni. Ako bude napravio tu novu stranku, on će o bivšima govoriti sve najgore. O svojem SNS. Kao da je on to, kao da on nije bio deo toga. I to je ta priča. Ta priča i to prolazi, znate, strašno je kad vi imate 24 sata na raspolaganju sve medije, kad vas svi mediji prenose gde god ste bili, šta god ste radili i kad se jednostavno vrši jedna potpuna, kako jedno ispiranje mozga većinskom stanovništvu koje je umorno od svega toga, koje više nije u stanju da razlikuje šta je šta, tako da on može da dođe i da kaže da je sada tek došao na vlast. Da li će Vučić uvesti sankcije Rusiji? Kažem, ako uradi ovo, neće imati nikakve potrebe da to više radi. Ako odradi ovo sa Kosovo i Metohijom, to će zapravo biti kao da je uveo sankcije. Kao zamena. Kao zamena, nebitno je, posle možda uvede i sankcije slobodno, jer je to ono što bi se reklo kanal gde više iz toga nema izlaza i to je dubioza. A može da se desi da proba na takav način da isprovocira, pa da to prebaci, da kaže, evo, nisu nas Rusi zaštitili, pa je prošlo tako, ali u svakom slučaju, mislim da ljudi, svima jasno kogod ima posla sa Vučićem, o kakvoj osobi reči, mislim da je narod koji ovde živi na ovim prostorima i narod koji se iselio zbog ove i ovakve vlasti, najveća žrtva i mislim da on mora, pre svega taj narod mora se pokrene ako zaista želi da ima ovi koji su u dijaspori, ako žele da imaju otačbinu, a ovi koji su ovde, ako žele da zaista imaju... Ali kako, recimo, Vučić u ovom trenutku, to je činjenica, uživa podršku Vašingtona, Brisela, Moskve, Pekinga, u svim
svetskim centrima moći, svi su došli do zaključka da je u principu za njih najbolja opcija Vučić. Pa zato što im odrađuje sve poslove prljave koje njima najviše odgovaraju. Bilo da su Kinezi, ko su ovde gradio, što ne gradimo mi nešto, što moraju Kinezi da grade. Što ono što priča ide malo, malo, pa negde nađe neko zlato i tako dalje. Pa čije su to kompanije? Kome će to zlato da ide, ako je pod uslovom da tačno? Da je skoro bila ova spektakularna vez za zlato. Jeste, sad vidimo kome to ide. Naša rudna renta je minimalna. Vi od rudne rente nemate ništa. Kome će ići? Mislim da je, znači ima, ovde mi moramo da pozicionujemo, imate tri teme. Jedna je Kosovo i Metohija, druga tema je litijum i treća tema je sankcije Rusiji i četvrta uzrasno posljednje Republika Srpska i pokušaj da se ona utopi u ono što se zovemo Bosansko more, u sledu svih ovih akcija. Znači, prva je, znači, ova da se preseče, onog trenutka kad ti presečeš to i daš Kosovo i Metohiju, onda ćeš reći, Srbije je u agoniji, nama treba litijum da se kopa ovde, da se radi, evo, svi će doći, pare, vamo, tamo i tako dalje, i onda ide redom sve. Tako da on to polako priprema i pokušava i onda mala vrata, on je na toj dramatičnoj konferenciji provukao takođe priču sa litijum. Da on stalno pominje kako smo mi nekakve budale što nismo dopustili litijum, kako je to njegova velika greška. Takođe pominje da su nekakve strane službe sprečile iskopavanja litijuma u Srbiji, a pritom meni je nejasno, Rio Tinto je australijsko-britanska firma, zašto bi strane službe sprečavale sopstvenu firmu? Kinesko, koliko čujemo, ovaj upliva kapitala u Rio Tinto, ali to je jedna ozbiljna, moćna kompanija koja može, imaju dovoljno para da isele kompletno stanovništvo Srbije kako vole i kad vole. Sad ako im se pusti to i ako dopustimo, a kažem, glavna brana kad vi prepustite Kosovo i Metohiju, onda je posle litijum deluje kao manje zlo na izgled kod većine ljudi i kod ljudi koji nisu direktno ugroženi, neko će reći, mo, ajde, nek prave, nek rade šta hoće. Već smo izbušeni sa svih strana i u tom smislu Vučić uživa podršku. Ali ja ne bih rekao da je to podrška, to je pre svega jedan... Prečutno slaganje. Slaganje, mafijaški dogovori. Znači, to su interesi gde on ima lični interes, njegova ekipa na vlasti i na prodaju je jedino Srbija i srpski resursi. I od toga svi prihoduju. I ovi stranci koji ga podržavaju i sam Vučić, ali narod ne, i država samo na gubitku. Ali te četiri teme koje pominjete, jedino je što se tiče teme litijuma, postoji konsenzus među opozicijom da to je nešto što ne treba dopustiti. Pa delimično, i tu nije sve. I jedni, tu nije. Pa ne, jedni su za to, za trajno, da se završi, skine to s dnevnog reda, što je da logičnije, jer vi onda možete da investirate, da ulažete u to poljoprivredu, a ovi su drugi za privremeno. Privremeno znači za 10-15 godina pod firmu da će se pronaći neke druge tehnologije, oni su već izbušili, oni kad vam dođu ponovo opet ćete imati isto. Tako da nije opozicija jedinstvena u tome, razlikuju se upravo u načinu sprovođenja, a ja sam u nekoj slično ovakvoj emisiji rekao da će na sledećim izborima koalicija Rio Tinto koju bude formirao imati veliki izgled da pobedi u Srbiji. Kako to koalicija koju bude formirao Rio Tinto? Pa Rio Tinto koji će to finansirati. Znači Vučić je direktno u politiku i finansirati stranke. Pa preko stranaka, preko svega i onda ćemo se možda začuditi kod nekih zelenih ovakvih ili onakvih koji će preko raznih ambasada i tako dalje uticati da se to pitanje otvori. Otvaraće ga preko Kosova. Znači ekološki način eksploatacije litijuma, zeleni kao... Pa dobro, oni mogu uvek na nešto smisle kao ne, nije otrovno, ni ovako, ni onako. A sad vi kad pogledate, ljudi se jako malo bune što je zagađen vazduh, što je zagađeno sve. Evo pogledajte ove poplave, gde smo uveravani da će se sve u redu, da je sve pod kontrolom. Pa opet nije. Vidimo da nije. Tako da, tako i ovo. Ja mislim da će taj, da oni pokušavaju bankrot jedan Srbije koji sledi kad proda ovo malo što je još ostalo, da će litijum biti izgovor da se Srbija izvuče. Evo recimo Šešelj je već imao izjavu gde je rekao da je on 100% za litijum i da po svaku cenu treba eksploatisati. To mi najbolje govori
na koju stranu treba da stanete kad Šešelj to gura, ali čim je upregnut Šešelj da to sprovodi, onda vam je jasno koga je uprego i zašto on to priča i koji su interesi pre svega Vučića, ekipe i drugih da to sprovedu. Pošto obično Šešelj je glasnogovornik upravo u tom smislu režima, ali zašto sam pomenuo litijum? Zašto pomenuli ste četiri velike teme? Međutim, od sve četiri teme, litijum je jedina tačka gde se opozicija može složiti. Što se tiče ove tri, druge tri teme, opozicija je tu razdvojena. Recimo, yes, jedni su deo, za sankcije, drugi nisu. I da, deo je vezano za priznavanje. Kosovo, priznavanje, tiče Republike Srpske, deo takođe, je za, deo je protiv. Slažem se, to je tako, ali to govori o njima. Ja se bojim da mi više nemamo, zvanično mi odavno posle ovih izbora nemamo, mi imamo pojedinci iz opozicije koji opoziciono deluju, ali opoziciju u onom pravom smislu reči mi više nemamo. Kako to mislite nemamo? Postoje u parlamentu četvrni strana kako su opozicije? Postoje, ali oni nisu, kako su oni opozicije, čemu su oni opozicije? Oni samo uživaju u onome što im je omogućeno da, da osvoje. Čemu su oni opozicije? Se oni bore, neko od njih postrada, znate šta znači biti u autokratskom režimu opozicionar, vi morate da budete i neki stradalnik, neko protiv vas mer. Oni nisu kvadrat svog komfora izgubili, niko od njih. Kad kažem kvadrat, mislim i bukvalno i u prenosnom značenju. Znači niko, oni su ga samo uvećali. U kojoj to zemlji opozicija uvećava lični i svaki drugi kapital u jednoj zemlji gde jedan čovjek se pita za sve, odlučuje o sve. Samo tamo gde je okupacija i saradnja sa okupatorom dozvoljena i gde nije kažnjena. I tako da ja uopšte ne doživljam ovo što se dešava u parlamentu i ovo ono svaka čast određenim pojedincima ili nekim grupama ljudi koji tu postoje i to se vidi ko kako diskutuje i šta govori, ali većinski kad vi to posmatrate, oni su svi u funkciji. I svi su u funkciji na način na kojim je omogućeno prvo da dođu tuda, a sada će da odrađuju šta bude trebalo za gastu. Ko je onda tu lider opozicije? Stalno figurira se Dragan Đilas kao nekakav lider opozicije protivnik Vučića. Ta priča je gurana očigledno najviše od strane Vučića. Mislite da Vučić lično gura Aleksandra Đilasa? Dragana Đilasa, izvinite. Ne, on ga je gurao kao lider, ali ta priča je završena. Ja mislim da svakome više svima jasno kuda to vodi, kakva je to saradnja u pitanju i oni se praktično nadopunjuju, gledajte, oni su potpuno obojica zatvorili medijski prostor, Đilas sa svoje strane, Vučić odavno sa svoje i funkcionišu. Znate, jako je teško kad vi imate, imaju stvarno 700.000, ali neki imaju 350.000 ljudi koji direktno zavise od SNS-a, da vi, da niko posle dogovora Vučić je Đilasa. Niko Đilasa više ne spomeni. Da, Đilas se više ne napada u provladinim medijima, zovu ga gospodin Đilas, više nema naslovnica protiv njega. Nema da je lopov, a s druge strane, Đilas i ovi više ne nazivaju ni diktatorom, ni kriminalcem Vučića, ni sve ovo, ni odgovaraćete, ni ovo, znači toga uopšte nema. Znači sve je napravljeno da to funkcioniše najbolji i mogući način. I vidite da se oni slažu i u pogledu Kosova i Metohije, i sankcija Rusiji, i Republike Srpske i svega, i to funkcioniše na način koji je potpuno, nema nikakve veze sa opozicijom ili odnosom opozicije prema vlasti, niti vlasti prema opoziciji. Jer vi imate mere, pa ste vi kad ste opozicionar, vi morate da delujete. Šta oni rade? Ajde, kažete, se organizovali neki skup protiv bilo čega. Jesu bilo gde izašli? Ne. Oni su lepo, primaju platice, ovi što su u skupštini, ovi drugi primaju izdržavanja i njima lepo. Da li pritom mislite samo na građansku opoziciju ili mislite ovo za mislim na sve, mislim sve. Pa i ova s predznakom, pa kakav je predznakom? Imali smo primer POKS-a. Pa šta je POKS bio? Znači formirana, lažna stranka, produžena ruka SNS-a. I onda POKS se kao podeli, pa pola ide uz Boška Obradovića, pola ide uz DSS. Pa čekajte, ko je tamo? Ko čini to? Pa čini naravno SNS ekipa koja je to napravila, da budu podršku. Pa onda kad Bošku zafali malo glasova da i sa tim POKS-om ne može da prođe, onda se pojave iznenada gospodin Nestorović
i ovi drugi da to prevagnu, onda nestane Putin, nestane Parandilović sa slika 7-8 dana, odjednom Boško i Nestorović ulaze u parlamentarnu završnicu tako da se prevali o ovim zavetnicima, da ne govorimo, tu se zna da je čija je to filijala, koji ih je formirao, na koji ih način drži, koji su članovi. Pa ste ovo što su izašli neki, tek će neki izaći, to im je samo pokazna vežba, oni se vrate tamo gde su pripadali, a pripadaju se na SNS. Tako da je to potpuno kontrolisano, ja ne kažem da tamo u tim grupacijama nema ljudi koji to možda ne žele da vide i koji su protiv ovoga ili onoga, ali realno to ne postoji. Građanska opozicija je totalno, nema blage veze sa životom, je potpuno naklonjena praktično ovoj politici koju vodi Vučić. Oni otvoreno pričaju da to nije glasanje ovo da se da Kosovo i Metohiju, da to nije glas za Vučića, nego to glas za njihovu politiku. I tu nema pomoć. Ali je meni krivo što ih niko ne kaže, dobro, okej, a zašto vi to niste pričali pre ovih izbora? I zašto više niko ne spominje izbore ni jedne? Što njima lepo svim. Da, pre se stavljamo... Jer oni znaju da neće, pa neće ništa. Evo ove godine su lokalni izbori, ni jedna opozicijna stranka još ni ne pominje lokalne izbore. Jok, pa ne pominju ni jedne. Pa evo šta je sa tim gradskim kao dogovorenim izborima? Kao šta se dešava? Ništa. Niko to više ne spominje, jer je njima lepo. Imaju izdržavanja, imaju pare, niko ih ne dira. Evo pogledajte koga je. Putuju zajedno po svetu, slikaju se s ovim SNS-ovcima, da li u Vašingtonu, Briselu, Strasburu, gde god idu. Oni se slikaju međusobno. Nema trvenja. Evo, gledali ste Orlića pre neko jutro sa Draganom Đilasom. Nema, ovaj ga nije prekinuo ni jednom. Orlić koji ne može da se suzdrži bilo što da se kaže, ali nemaš zašto da ga prekine kada ovaj duva u njihovu tiku. Pustite na RTS-u. A da ne pričamo o ovim drugima šta pričaju na ovim kanalima gde je strogo, kao što je kontrolisano na RTS-u, tako je kontrolisano pojavljivanje i na N1 i na Nova S. Tamo ne može ništa da se čuje od ovoga što nas dvojica sada priča. A za nije Nova S i N1 navodno slobodni mediji, puno se priča o tome. Kako ja su slobodni, ne možete da budete slobodni, slobodni mediji moraju da pružaju informacije svih. Tamo, hajte, kažete mi kad se neko pojavio koji je protiv sankcija Rusiji, da govori, da obrazlaže. Zašto oni, ako su slobodni, ne organizuju neku ekipu ljudi, dovedeš dvoje, troje, da raspravljamo zašto, ili u ovome. Tamo najdalje ode Boris Tadić, kao predsednik, kad ga pozovu. Znači, on je sada, znači, u dva nastupa jedini ukazuje na ovo što ja sad pričam o stanju u opoziciji, ko šta rade ovi građanisti i šta rade ovi takozvane patriote i koja je priča i o čemu se radi. I to je, i šta oni radi. Rekao i samima, ne, koga zovu i koju priču oni guraju. I niko više. Ali eto, njega istolerišu, jer smatraju da je on bivši predsednik, pa ide nešto. Ali ozbiljne priče, ozbiljne informacije o svemu ovome, toga nema. I oni ne žele na taj način da se bave, ali to je njihovo pravo, njihova mogućnost, njima je dozvoljeno da taj način čine, kao što i ovim drugima dozvoljeno da rade šta god rade. Znači da postoji nekakav prećutni dil između vlasti i opozicije. Da li je taj dil, šta mislite, formalne prirode ili jednostavno opozicija nema hrabrosti suprotstaviti? No, ja mislim da je taj dil napravljen ozbiljno i pogledajte, svi se pridržavaju. Znači, onog trenutka kad je Đilas otišao na kanabe, posle toga je sve utihnulo. Znači, opozicija više zvanično ne postoji, rasturena, nema nikakvih zahteva prema vlastima. Sve stalo, nema prozivki. Oni su to nazvali spuštanjem tenzija, a faktički je reč kao što ovo Vučić sprema o kolaboraciji. Znači, reč je o direktnoj, otvorenoj, poluotvorenoj kolaboraciji sa ovom vlašću. Znači, mislim da imaju jedni i drugi koristi u to. Da, znači postoji finansijska korist. Pofino, svaka korist, pa čiji vas nek niko ne dira. Vi ne zamerate njemu, znači niko ih ne dira. Pa ste, vi ste kao opozicionar kod jednog autokrata, čoveka koji odlučuje, koji se pojavljuje svaka dva sata na televiziji, određuje šta će ko reći, vama ništa ne fali. Nikome nije ugrožen ni jedan biznis, nikome nije ugroženo ništa. Kakva je to opozicija? I zašto se vi zalažete? A onda kad izađete da kažete, vi se praktično zalažete za sve ono za što se zalaže i sam Vučić. Znači, ne postoji
nikakva razlika. Samo biste vi možda efikasnije radili to što on proklamuje kao brže, bolje. Pa da li bi oni radili uopšte kako ili bi gore ili ovako ili onako, ali ovo stvarno izaziva jedan vid gađenja. Mene sramota, verujte što te ljude sam poznavao i što sam pomagao u raznim protestima da se njima ponovo ukaže prilika i da im se veruje. Jer sam duboko mislio da su oni naučili lekciju iz prošlosti, da više neće ponavljati te iste greške koje sada vidimo. Pogrešio sam, potpuno loša procena, oni nisu dorasli uopšte da učestvuju u političkom životu, osim ovoga načina na koji su navikli. A tako su navikli kad su vlast, tako su navikli kad su opozicija, da njima bude što bolje, a sa narod ko te pita. Naroda se sete samo u oči izbora, izlažu ih, izmažu ih i na kraju se ponašaju sve suprotno od onoga o čemu su govorili u kampanji. Zato recimo ta koalicija oko Dragana Đilasa je pre izbora govorila da neće biti sankcije Rusiji, da je posle izbora se otvoreno izjasnili sankcije. Pa kažem, to sve govori, ne samo to. Ali postoji uverenje u određenom delu opozicije da će nekako doći na vlast tako što kad se recimo režim Aleksandra Vučića istroši, Zapad će ih sam dovesti. Pa dobro, ja mislim da je to pogrešno. Ta Zapad je tako doveo, tako se misli, doveo i Vučić. I kad je doveo Zapad, ono što je Boris Tadić odbio da primeni, Vučić je rekao i Toma Nikolić, to ćemo mi. I onda su ih prepakovali. Napravili Evropljane, skinuli im bedževe, šešeljeve majice, očistili ih navodno od četnika i ovih ostalih zemlja i napravili lažnu proevropsku priču. Sve su upakovali to. Tako da, ali kako vam kažem, ovaj prostor, koga ćete vi sad s ove scene ponovo da pakujete? Znači, Zapad nema želju da ovde bude demokratija, nema želju da ovde bude bolje, jer da je tu imao istinski, pola stvari se ovde ne bi dešavale koje se dešavaju. A s druge strane, pitanje šta i ovaj narod hoće. Znači, koju on hoće priču. Tako da će oni nametnuti opet nekoga ko će im obećati i ponuditi, primjer radi, Republiku Srpsku u Bosanskom Loncu ili litijum. Ako ovaj ne bude, doći će neko ko će reći, ljudi, to je nova tehnologija, bit će super i tako dalje. Tako da ja uopšte ne sumnjam, ali to je jedina kombinacija koja postoji sa Zapadom ili sa Istokom, ide svaka kombinacija na štetu ovog stanovništva i države Srbije. A da li su recimo ovi zeleni pokreti, ipak onda, s obzirom da nisu u dobrim odnosima s Draganom Đilasom, ipak onda prava opozicija? Pa ne bi ni njih nazvao, jer ja mislim da oni imaju gazde upravo u ovim zemljama koji vrše pritisak i za litijum i za Kosovo, tako da nisam siguran da su oni prava opozicija. U tom smislu, a nisam siguran i koliko se stvarno bore protiv litijuma i koliko će kad dođe vreme okrenuti ćurak u zavisnosti od toga šta se bude reklo u Berlinu, Briselu ili Parisu. Jedan od velikih paradoksa tu je upravo i ta nedoslednost proevropske pozicije. Jer dosta ljudi koji su liberalnih ubeđenja protiv su Vučića i smatraju da Evropska unija, evropski propis i evrointegracije su nešto što nužno može da ukloni Vučića. Ne vidjevši pritom da Vučić upravo zahvaljujući Evropskoj uniji opstaje sve. Pa to je suština. Neće oni. Evropa praktično njega drži. I Evropa gleda kroz prste i pušta sve ovo što se deša. Evropa pušta pre svega lažne izbore, nameštene izbore. Pušta sve ove medije, ova čuda, oni koji se bore za slobodu medija, koji su doveli da bude ovako kako bude. Ništa nisu mrdnuli. Znači, nigde oni njega nisu u tom smislu pritegli, a imali su i mogućnosti. Zašto? Zato što treba da im obavi ovaj posao. I nećemo ga pritezati za ovo, pritegnut ćemo ga za Kosovo i Metohiju, ili za Rusiju, ili za Republiku Srpsku. Ono što je nama bitno. A kako će ovde narod živeti? Pa to nas ne zanima. I u tom smislu je, kažem, zaista kolonijalni status Srbije je bukvalno liči, oni imaju, oni nastupaju tako i tako se ponašaju. Pa ste vi imate te neke članove nekog evropskog parlamenta koje ovde dolaze potpuno nebitni likovi. To isto kao kad bi se nas dvojica pojavili sada u kongresu i tamo u američkom i zapretili im ako ne budu ovako, bit će ovo ili on, u ime koga. E tako i ovi, ali problem što se ovde to doživljava kao da je ne znam ja ko došao. Oni imaju uvažavanje ovde, lepo žive, pare dobijaju,
super, bolje nego u sopstvenim zemljama, ovde lep provod, provode se gde stignu, kako stignu, država im to još organizuje, još im doda malo para, kome zafali, i to je to. Jedna od bitnih karakteristika Vučićeve propagande je i svođenje na lično. Često se ti pritisci, pregovori oko Kosova ili izbori ili druge teme svedu na nekakvu njegovu ličnu borbu. Pa dobro, on to tako sve vreme radi. Recimo, skoro je SNS imao upravo u skladu sa time akciju gde su svoje funkcionere i članove terali da stavljaju sliku Vuka na socijalnim mrežama. Pa dobro, to je čist fašizam. Retko koristim tu reč, ali to vam je tipičan Gebelsovski pristup informacije. Znate, svi sada idu i kače Vukove. I onda imaju naređenje i tako oni inače rade. Tako oni rade informisanje, ali vam je to primer Hitlerove Nemar. Tako je, su oni promosili, svako mora da pozdravi Führera i mora Führer da se stavlja u prvi plan. I to je ta priča. I sad je to sa Vukovima i to je kao poruka neka stanovišća. Mi smo jedinstveni, mi smo čopor Vukova, kidamo sve pred sobom, napravit ćemo ono, i imamo vođu čopora. I oni jesu čopor. U svakom slučaju, tamo nema svesti ni o čemu. I to govori to, ali to govori koliko je to opasno i kakve to organizacije i čemu to vodi. I to su bolesne stvari. Pošto Vučić je davao izjave da nikad nije video Vuka koji igra u cirkusu, ne znajući pritom da je pas isto što je Vuk i da ima puno pripitomljenih Vukova. Vuka sada više relativno lako možete pripitomiti. Mnogo lakše nego lava ili tigra. On prvo nije Vuk, pre svega. Znači, Vučić ako sebe valja da je Vuk, on ne bi radio ovo što radi. Tako da, da li je pripitomljen ili je ukrštan sa nekim drugim životinjama, u svakom slučaju on nije, a ovi njegovi što ga podržavaju, na taj način još manje. Tako da, identifikovati se sa Vukom, Vuk je ozbiljna životinja, ali za početak evo nek reše pitanje Vukova u Srbiji, nisu ni to rešili ovih pravih Vukova koji žive. Da, pa eto, to vam je u agendi Zeleno 23, gde nisu popisani, iako smo uzeli pare više puta i pravili Vukovi kao zaštićena evropska životinja i vrsta, nije popisana u Srbiji. Mi ne znamo koliko imamo Vukova. Hajde prvo te Vukove da popišemo, pa ćemo onda ove Vučiće lakše da ustanovimo ko je ko. Kurti se često koristi radi pripremanja za taj sporazum, jer na neki način ove sve eskalacije koje se dešavaju, uključujući ove napade na Srbe na Kosovu, jeste kuvanje žabe i pripremanje naroda da ipak na kraju prihvate sporazum, rekavši vidite decu pucaju, ne možemo više ovo da izdržimo, moramo, šta ćemo. Da, pa ste, napadi na Srbe postoje i 60. godina i 80. godina. Koje bi živi, svake godine su napadi na Srbe i iseljavanje. Imate, pa taj Dobrica Ćosić je postao disident upravo na iseljavanju Srba sa Kosova, kad je otvorio na centralnom komitetu priču o tome šta se tamo zapravo dešava. Pa je onda zglajzo politički kao komunista, pa je postao disident. Znači, Srbe iseljavaju pod prisilom oružja, pucnjavom, ucenama, silovanjem, maltretiranjem ljudi, ubijanjem ljudi. I to traje od 45. novama, trajalo i pre, gde god su oni bili ili imali neku mogućnost. Govorimo za vreme rata, šta su radili, na čiji su strani bili. Problem je što ovi koji su kao bili naši sagoveznici su sad na stranu tih koji to rade. I to se isto može rešiti, zaustaviti da oni imaju želju i volju da bilo što u tom smislu rade. Oni to ne rade, njih to ne interesuje, oni doživljavaju Kosovo i Metohiju kao, kažem, isto jednu proširanu NATO bazu gde oni bukvalno ne odgovaraju ni za što i mogu da rade što hoće. I to je suština. Ali da pogledamo recimo šta po Vučiću mi dobijamo u slučaju nekakvog kompromisa. Dobijamo veće tržište, dobijamo otvoreni Balkan. Da li je otvoreni Balkan dobar kao nagrada za... Ma kak, pa ne dobijamo mi ništa, niko ne nama u tom ugovoru što je ponuđen i dogovoru, nama ništa nije ponuđeno. Faktički. Znači, bukvalno ništa. Znači, vama nemački novinari lepo pričaju da toga posla nema ništa, nema ništa, nikad nema prijema u Evropsku uniju, nema približavanja, nema ničega što mogu da ponuđu. Šta mi možemo da trgujemo, kakav Open Balkan, pa što evo, što im sad smeta to, evo nek naprave Open Balkan sa stanjem kako jeste.
Pa sećate se šta je bilo sa robom, pa onda ovi ne znaju da je Kosovo uvoz, pa je zabrana, pa je ovako, pa je onako. Kakav crni Open Balkan. Znači, nema, to je jedna igranka u kojoj on učestvuje, a koja je u stvari zamazivanje očinjivu i pravljenja na mala vrata neke velike Albanije koja će uslediti. Ali recimo pristalice Aleksandra Vučića govore da je taj Open Balkan u stvari za okruživanje srpskog etničkog prostora, da je to velika Srbija. Pa kako, kad je sam Vučić rekao, se mi ni za šta ne pitam. Kako? Kako mi zaokružujemo? A mi se ništa ne pitam. I niti znamo o čemu se radi, nama isporučuju, sam je rekao, zahteve i da li hoćemo da pristajemo ili nećemo. Znači on je sam objasnio kako on stoji i kako se tretira Srbija, nažalost, zbog njega u tim međunarodnim odnosima. Znači nama isporučuju zahteve. Znači, ne gradimo mi ništa. Zanimljivo da je Ana Brnabić govorila o tome da nema pritisaka na Srbiju da nam ukinu Schengen, da bi sad Vučić govorio o tome da ipak ima i da je to problem i da je to sve vezano za Kosovo. Dobro, za Kosovo ima, naravno, sve vezano, sve se vrti, kažem. On je došao ponovo, ponavljao na vlast zbog Kosova, da nije Kosovo Vučić nikad ne bi vladao Srbiji. Znači, oni su ga doveli da to sprovede. I nema šta, to se jasno zna od one čestitke 3-4 sata pred kraja izbora da se već čestita Tomi Nikolić pobjeda na izborima, sve jasno. O prepakivanju, o njihovom odnosu prema njemu, znači ni jedan zahtev, pogledajte šta se ovde dešavalo, kakvi si užasi za 10-11 godina je radio Vučićeva vlast i nikom ništa. I šta je to Evropu mnogo potreslo? Pa nije. Niti će ih potresti šta god da radi. A gde je nestao Tomislav Nikolić? Neki kažu za njega da je on bio poslednji čovjek koji je mogao da sruši Vučića. Pa što će nestao, on je čovjek. Lepo živi, ima taj neki, kako se to zove, to udruženje za saradnju sa Kinom i Rusijom. On ne postoji, ja ne znam kad sam čuo neko registrovan u vestima da bilo šta je uradio. On se ne pojavljuje, ali tu, ja mislim da je zaposleno dovoljno familije rođaka sa visokim platama koje mi plaćamo. Sedi u vili koja je tuđa, ne plaća račune, živi na najvisokoj nozi, ne meša se ni u šta i oni su se tako dogovorili i Vučić me to ispostavio i žive na grbači ovog naroda. Pre ove emisije pričali smo o fenomenu organizacije političkih stranaka koja samo pišu saopštenja, ali ta vladina agencija za saradnju sa Rusijom, Kinom, čak ne piše ni saopštenje. Ne, oni su naglašeni. Oni su, ja mislim da ima dosta tih agencija gde su jednostavno ljudi pro forme. Po tome je ko ovo što imate u izgradnji metro. Imate gradstvo, imate tamo zaposlene ljude u izgradnji metro, od metroa nema ništa, svi primaju plate. Tako i ovi. Nemaju veze ni s Rusijom, ni s Kinom, ali lepo zvuči. I to je deo očigledno dila napravljen i to plaćamo mi građani to. To mora neko da plati i da pokrije. Tako da, ja kako, ukoliko neka dođe do promene vlasti u ovoj zemlji, sve bi ih naterao da vrate. I tomu niko, svaki dinar koji su dobili preko toga, da svi koji su to primali, vrate. Ali to je, vidite, jedan upravo od najvećih problema, zato što narod ne želi da ruši Vučića, između ostalog, zato što stalno se čuje argument da nam dođu žuti, da nam dođe Đilas, da se vrate oni koji su krali. Dobro, neće što neće, Đilas ne ruši Vučića, oni mogu samo zajedno da odu sada sa Vučićem vlasti, znači neće doći sigurno Đilas umesto Vučića. To je sada više nego jasno, Đilas će pasti zajedno sa Vučićem. Mislim, to je evidentno, ko želi da gleda to i da vidi malo bolje. Đilas je završio svoju misiju, opozicijalno bilo koju, ja ne znam ko više i ole ozbiljan, kad bi izašli na izbore, s kakvom bi pričom se pojavio i gde bi on dobio bilo koji glas. Osim da mu prevali to Vučić ili ova ekipa. Ja ne vidim načina da se to izvede. Ja se čak i među tim građanskim biračkim telom koje je blisko tim idejama, Đilas više nema nikakvu reputaciju. Oni ne žele da glasaju više za njega. I ovo, pa savršena priča. Kažem, on je odradio svoje i sad gleda da što to duže traje. Kao što i Vučić gleda da što to duže traje. To što su napravili, a inače priča je završena, tu više nema od opozicije, niti bilo kakve borbe, u bilo kom smislu da se nešto promeni. Ali zanimljivo, postoji tu neka velika harmonija vezana upravo za sankcije Rusiji, pošto recimo Borko Stefanović kao šef spoljno-političkog komiteta
Narodne skupštine Republike Srbije stalno poziva na sankcije Rusiji i na neki način pruža Vučiću neku odstupnicu. Ne, naravno, pa dobro, oni to rade, to je ta priča, vi to odradite i onda mu kaže, pa evo pogledajte, mene pritiska više opozicija nego Evropska unija. To je zadatak. Oni to rade, druga je stvar šta još misle, ali onda je to trebalo da izađe Borko Stefanović pa da kaže, tokom izborne kampanje mi smo za to. Za uvođenje sankcije, pa da vidimo kako bi prošli. Ali recimo, kad su bili prošli gradski izbori, puno se pričalo o nekakvim izborima posle godinu dana, ponovnim, to isto više niko ne pominje. Zvanično je trebalo da budu sad, u novo aprila, yes. Proleće, i to je kao dogovoreno, yes. I nitko to spominje, nitko to traži više. Zato što je pokidano, kažem, ubijena, opozicija ubijena, grad je predat. Zamislite da je umesto što je otišao Dragan Đilas da se dogovara sa Vučićem, da su oni tražili ponovno prebrojavanje glasova, ne priznaju, nećemo, ne uđu u skupštinu, traži se novo, ozbiljna priča, ozbiljna afera, ozbiljna otvara, ne ulazimo, ne verifikujemo mandate, poništa. Oni su jedva dočekali da se verifikuju, da krenu isplate ova izdržavanja stranaka po ovome i sada ne pada im napad. Vidite kako oni reaguju sad ovo, da spomenete vanredne parlamentarne izbore, oni se odmah naježe i raspuštanje parlamenta, oni bi se ubili, oni bi ovako se rukama držali i branili više nego ovi Vučićevi parlament. Moro je, kako se zove, gospodin Bulatović izašao iz Đilasove stranke i pomenuo, duše nije za Đilasa pominjao stvarno, ali za gospođu Mariniku Tepić, koja je bila nosilac parlamentarne liste te koalicije na izborima, da je ona u stvari dilu sa Vučićem i da se sve radi da se određene afere poput Jovanjice, obesmisle i zataškaju. Pa ne znam, malo je, premalo je argumenta dao u tom smislu. On je izašao iz SSP-a, ali po njegovom ponašanju SSP nije izašao iz njega. Jer ono što Dejan Bulatović radi i kako se sastaje sa ovima i SNS-a i slika i koja objašnjenja daje, on je izgleda nastavio to spuštanje tenzija i tu politiku koju SSP vodi prema vlastima. On je samo produžio. Znači, u prvi mak se učinilo da će on otvoriti tu konzervu i tu priču, jer je bio dovoljno blizu da vidi šta se radilo, međutim on sam kao pojedinac je nastavio, tako da ako je Marinika lobista SNS-a, kako je nazvao, on je sada najveći trenutno lobista i Đilasa i Marinike. Jer ovo što radi samo ide Đilasu i Marinike u priloga, nikako kontra. Jeste, svi su očekivali puno, znači tu sada čuju ne znam kakve informacije, manje više nije bilo ništa. Ništa. Pretpostavke neke koje sam, evo ja koji nisam bio nikad sam mogao da vam kažem, da bez dokaza kažem ovaj radi s ovim, ovaj s onima, da pritom nemam nikakav konkretno. Kažem, znači ništa konkretno nije otvorio, a kažem otvorio je sebe za saradnju sa SNS-om i ministrima i sastaje se svaki dan pod pričom da on kao narodni poslanik gura sada i da je to njegova obaveza, pa bio si narodni poslanik i pre toga. Pa se nisi slikao, u stvari se slika i sastaje s njima, što ovi sve već inače rade, samo u većini slučaja mimo kamera. Ali praktično on sprovodi do kraja SSP-ovu politiku i on je sada najvereniji sledbenik Đilasovog SSP-a, iako je izašao. Dobro, recimo, ali upravo u ovakvoj situaciji sa ovakvom autoritarnom vlašću, mnogi govore da nam upravo sada treba opoziciono jedinstvo. Međutim, da li je opoziciono jedinstvo suštinski moguće uz ovakvu opoziciju? Pa nije, zato što kako ćemo odbraviti opoziciono jedinstvo kad vi radite za ovoga. Mi prvo moramo da raskrinkamo, moramo da se raščivija sve koje zašta. Znači, ja ne mogu da prihvatim da budem sa nekim ko sarađuje sa Vučićem. Na bilo koji način. I ko ima bilo kakve privilegije od ove vlasti. Znači, ja kao opozicionar ne mogu s takvim ljudima ni oko čega da se dogovorim. Mislim, ja odbijam, ja priznajem, ja odbijam to sa gnušanjem. Jer što onda, šta znači to sad? Kao mi smo opozicija, ti sarađuješ s Vučićem, ja ne sarađujem. I šta je cilj te borbe naše zajedničke? Ništa. Tako da, u tom smislu, naravno, potrudio se Vučić, ali mnogi ljudi iz opozicije sami su se potrudili da opozicija ne bude jedinstvena, upravo zbog tih svojih stavova, zbog svih svojih načina kako žive i kako funkcionišu. Pa je jednostavno lepo da budu takvi opozicionari,
a to sa pravom istinskom opozicijom nema blage veze. Da li na neki način ovaj konflikt u Ukrajini to što je sahranilo opoziciju, jer do pre te tačke postojao je neki dijalog, mogući je bio, međutim... Pa nije sahranio je Đila svojim odlaskom, bez ikakvog dogovora. On je praktično razbio taj najveći deo opozicije, a ovi drugi su se razbili, takozvani patrioti, sa raznim poksovima i kombinacijama kojim je omogućio direktno režim Aleksandra Vučića. Tu nema, i to su ljudi mnogi videli, prepoznali i u svim tim akcijama koje oni su preduzimali, način na koji su se ponašali, i čak i u raspravama o Kosovo i Metohiji ranije, oni samo što mu nisu sedeli u krilu. Tako da, to je potpuno jedna bizarna stvar, ali, kažem, službe su uključene maksimalno u to. I to kako misle službe? Po službe koje nisu razmontirane ovde od 45. Rade svoje stvari, kao da je Tito živi dan danas. Oni sprovode to, nije nikakav problem da naprave, rade fioke, rade ovakve ili onakve stvari, i oni pakuju i prave sliku onaku kakva njima najviše odgovara da bude. I zato je ovako. I zato vi sada nemate mogućnost, evo ja ću sada spomenem jedan skup koji građani hoće drugog u četvrtak u 15 časova da organizuju za ne Kosovo i Metohiji, i gde su pozvali i sve pokrete i sve istaknute pojedince i sve partije i stranke. Vidjet ćete kakve će opstrukcije da budu od strane određenih i pokreta i pojedinaca i partija stranaka. Zato što oni neće, jer to može da otvori jednu potpuno novu diznu i mogućnost onoga što ja stalno zovem da je neophodna, to je pobuna naroda, pobuna obespravljenih ljudi i pokušaj da zaustavimo ovo užasno propadanje države i naroda koje je jezivo. Što znači da se Vučić u principu sada u ovom trenutku najviše boji naroda, s obzirom kao što ste rekli, jednu opoziciju kupio, ostao je samo taj deo naroda koji ne kontroliše. Tako je, taj deo naroda koji ne kontroliše i koji je spreman da uđe ili će biti spreman da uđe u neki konflikt sa vlašću, on je opasnost i za vlast i za opoziciju ovako kako jeste. Ali tu upravo leži kvaka 22. Zašto? Zato što s jedne strane, ako imate protest i ako taj protest nema lidere, političke lidere koji imaju strukturu, koji imaju stranke, mnogo lako ga je raspršiti, dovesti udbaške provokatore i slično. A s druge strane, ako imate lidere, lidera može da kupi Vučić i reši... Ne samo to, ako imate onda lidera, onda neće da dođu ljudi. Neće da dođu, ne vole ljudi političare. Neće ljudi ako političare. Neće da dođu ljudi, a onda imate ovaj problem koji ste vi naveli, on stoji i to je vrzino kolo. Jako teško, naravno, jako teško je to organizovati. Vi stranačke te strukture koje imate, bolje da ih nemate, a s druge strane, tamo gde nemate, onda je problem bilo šta organizovati. I stalno se vrtimo u tom krugu. Ali se ja nadam da je ovo dovoljno jaka i velika tema Kosova i Metohije, koji ipak može većinski da okupi neki narod da kaže, čekajte, pa nećemo ovo da radimo. Dosta više poniženja, dosta više iživljavanja nad nama. Šta god da je u pitanju. Ja se nadam. Ali vi znate, ja znam, ja sam istoriju završio iz istorije, da nije jedan skup, nama su i 27. mart platio neko. Ljudi su izašli spontano, ali organizacija plaća. Neko s polja je platio zato što im odgovara da se otvori taj front. I to je ono što je strašno. I to je ono što je poražavajuće. Ja ne bih voleo ovoga puta da neko isfinansira takvu vrstu promene i takvu vrstu stava. Ali bi voleo jako da do toga dođe i da dođe do jedne situacije da se mi pokažemo kao zreo i ozbiljan narod koji neće dozvoliti. A mislim da je put ka tome jedina narodna pobuna. Kako prepoznati udbaške provokacije i ne nasesti na njih? Pa nije jednostavno, kažem to. Imate ljudi koji su dugo u svemu tome, koji zavaraju, koji znaju sisteme kako se to radi, načine koji znaju koliko je narod povodljiv i jednostavno imaju resurse. I oni kao takvi, kad dobiju zadatak, oni to rade sjajno, iako ih je teško
raskrinkati, vi nemate vremene, nemate mogućnosti da ih raskrinkate. Mislim, pre nego što urade i naprave štetu. Kad naprave štetu, posle je nebitno. Posle šta ćemo pričati, kako je bilo i kako, i zašto je bilo. Pa to mi kažem, ja mislim da je indikativan 13. april, kad je to najveći opozitivni skup. Da, čuveni gde se energija ispumpala. Zašto se to desi? Pa eto, zbog tih upravo varijanata, zbog toga što je neko već tada prodao nešto, na koji način, zašto, zbog čega, sa kojim interesom, to je, to sad treba utvrđivati, ali sigurno ima negde u papirima i u komunikacijama sačuvano ko je to i na koji način išao da se ispumpa i da posle tog protesta, jedan protest koji je narastao, obećavao u 100 gradova, jedan od 5 miliona nestane. I da ljudi koji su nosili te proteste na različite načine budu potpuno zaobiđeni, ignorisani, sklonjeni i na hiljadu i jedan način izbačeni iz igre, jer to očigledno ne samo što vlastima nije odgovaralo, to nije odgovaralo ni pojedincima iz opozicije koji su glumili nekakve lidere ili glume i sada da za ono što oni zapravo hoće. Jer posle tog protesta ni organizatori tih protesta više nisu bili politički viđeni nigde. Ne, pa sve, kažem, rastureno, majstorski, to je ono, bukvalno ispumpane sve gume na tom kamionu i na tom skupu i više teško da će se ponoviti dok se opet nešto ne napravi, neki razlog da do toga dođe. S druge strane, u 2020. godina, jul, protesti koji su bili protiv COVID mera, ali ujedno i protiv vlasti, su bili ispumpani tako što se pojavili nekakvi provokatori, izazvani su nekakvi incidenti. S jedne strane imate to, s druge strane imate onaj građanistički deo, sedi dole, napravi to, pa se pocepa to na vrlo veš način, od tučnjave ispadne ono kao mirovna konferencija, ovako i onako, i to je tako. Naravno da su ubačeni sa svih strana, iskorišćena ta prilika, to je to kad nemate kontrolu protesta i jako je teško onda to sve manevrisati, vući i sa kakvim ciljem. Ali jedino suštinski to je pokazatelj koliko se Vučić boji takvih sličnih okupljanja. On je više nikad nije pomenuo posle toga ni COVID mere, niti onda kad su studenti ustali iz svojih domova i krenuli. Odmah ispunjava sve zahteve. Posle 3 sata je rekao da... Oni ne stignu ni do Trga Republike, da su učinjene već sve ispunio. Tako je, tako. E zato su te bitni zahtevi. Tako vam je isto bilo ovo na Gazeli. Znači, on vam ispuni. Zahtevi šta onda? I vi sad morate da idete dalje. Ovo je jedan zahtev, a sledeći zahtev je to i to. I nastavljate dalje s protestima. Ali isto je problem i ako imate previše zahteva, vi uzmete papir i na papiru 50 zahteva. Ne, naravno, ali to prva tri kad ispunite, kaže je dobro, sad smo ovo rešili, sad naš sledeći zahtev je 4., 5. i 6. je to i to. Posle ovog zahteva, ne idemo. I to bi narod prihvatio. Ali ovako, kad vi imate zahtev koji on ispuni u roku od jednog ili dva dana, ko ono posle ljudi, zašto bi se okupljali, kaže, prošlo je. To je doviđenja. I to je veliki problem. I veliki problem je kako tu energiju čuvati, kako tu energiju gurati, kako tu energiju dizati, kako, kažem, i zahtevi su problem. Isto je tako bilo Lit. On je napravio to privremeno, vamo tamo. Niko na kraju nije bio zadovoljan, ali protesta više takođe ne. Takođe ide se i na taktiku multiplikacije protesta. Umesto bude jedan veliki protest, pravi se 50 protesta. Pa neka to nije loše kad bi bili ti protesti veliki zbog policije i svega, jer on ne može svuda da pošalje kad bi vi imali ozbiljne proteste na Novom Sadu, Nišu, Beogradu. Da, po Srbiji. Još neki po Srbiji kad bi bili, to bi bilo... Ali u Beogradu recimo dva protesta u dva dana. To je naravno besmisleno i to je jedno uzaludno rasipanje energije i onda ljudi koji bi došli više ne znaju ko protestuje i zašta, niti su uključeni u to. A kažem, ponovo je jako veliki problem su mediji i vi nemaju svi te društvene mreže, ne čitaju svi to, ne gledaju to, ne veruju na društvenim mrežama, može svašta da se pojavi. Vi kad nemate regularne medije koji će, preko kojih to možete da pozovete, onda je to jako, jako teško. Vezano za taj litijum i za to zagađenje,
primetno je u Srbiji, nevezano za ove ekološke pokrete, rast ekološke smesti, u smislu da dobar deo građana koji nije spreman da izađe za Kosovo, spremni su da izađu za te ekološke teme. Pa nisam ja u to sigurno. Ja mislim da nije, da je to sve tako. Ja mislim da tu nije problem, nemamo mi problem ekološki, naš problem je korupcijski, imamo problem s kriminalom. Mi ako to ne raščistimo, šta be ekologija? Ekologija je nebitna tu. Znači, suština je korupcija i kriminal. I to se sve radi tako. Mi ako to ne zaustavimo, svaka priča će biti otvorena. A to, jačanje ekološke svesti, to lepo ovako udžbenički, ali suštinski nema ekologije ukoliko ne zatvoriš korupciju i kriminal. Kad to zatvoriš, onda možeš da se baviš ekološkom svešću i ekologijom. Do tada sve je besmisleno. Neki su se ljudi tu pokazali kao lideri određeni na proteste da bi posle tu energiju presipali u nekakve parlamentarne stranke. Na primer? Pa na primer, konkretno mislim na Čutu. Dobro, ja ne znam sad da li su oni više zajedno ili su odvojeni. Oni stalno prišu zajedno, ne znam ko je više s kim tu. Ali znam da je Ne davimo Beograd, nije više u toj priči. I niti se ne pojavljaju i da se zrade. Tako da oni se pojavljaju kao zajedno, pa su onda malo moramo, pa su onda više ne znam ko je ko tu šta. Jeste, menjaju imena, menjaju sve. Tako da je to već samo po sebi nije dobro i ne vodi u priču o u kojoj bi trebalo da vodi, tako da je, ne znam šta je poenta, ali očigledno su interesi različiti i tih pojedinaca i tih grupacija koje predstavljaju. Ali ovo je jedan od glavnih problema srpske politike, takozvana antipolitičnost koja je tu među opozicionim biračima. Za razliku recimo od birača vlasti koji odu i zaokruže, recimo, ne znam, Vučića, Dačića, koga već podržavaju, birači opozicije po pravilu, i to je maltene skoro kod svih pravila, i kod nacionalnih, i kod građanskih, mrze političare, mrze stranke, i kad čak glasaju za nekog od njih, glasaju eto jer su morali, ali u principu s to njima ništa ne sviđa. Zato što je ogađen taj ceo postupak. Mislim, opozicija učinila sve da zajedno vlast je na svoj način ogadila politiku, a opozicija je raznim kalkulacijama i kombinacijama sa tom istom vlašću to učinila. I kad su bili na vlasti, oni nisu primenili ono za što su se zalagali pre nego što su osvojili vlast da će učiniti. I tu je ta boljka, to razočarenje, i onda ljudi nemaju više poverenja, jer vas jednom, svaki put vas prevare, svaki put neko izda, svaki put naprave sve suprotno od onoga za što im je narod dao mandat, za što im je narod dao podršku. I naravno da su ljudi to. A onda imate taj pristup politici koji je generisao, najbolje pokazao to Dinkić i G17+, plus to je taj bicikl s kojim se stiže od siromaštva do kuće na Dedinju, džipa u garaži i punog računa u inostranstvu ili u zemlji. I to je to bavljenje politikom. I oni, kad vi vidite to, kad vidite taj pristup, i mi moramo, osim promene vlasti, ja to stalno govorim, mi moramo da promenimo pristup politici i način vladanja. I ako to ne promenimo, čabe sve. Znači, sve će ostati isto. Znači, DOS je imao veliku šansu kada je došao. Oni kad su ušli u sistem, Milošević, vlast, to je bilo kada, to je gotovo. Sve ali, među ostalog, to je uzrokovalo sadašnji stav, jer puno je bilo razočarenja. Narod gleda proteste 90-ih, 5. oktobar, dolazak Vučića na vlast, kao velika neka razočarenja, jer u sve te stvari su oni imali neko nadanje da će... Zato što su očekivanja bila, znači razočarenja su spravo očekivanja su bila da će neko povući granicu, da će neko povući crtu i kaže odavde nema više. I da će oni prvi stati za to. Međutim, oni kad su ušli u sve te finansijske tokove režima Slobodana Miloševića, oni se nisu otreznili do dana današnje. Su to mnogo ozbiljne pare, mnogo velike privilegije, mnogo velike kombinacije i mnogo velika moć. I oni su na tome pali. I zato je se desilo ovo što se desilo. Inače, da su oni sproveli to što je trebalo, ne bi mi gledali ni Dačića, ni Vučića, nikoga. To se rešava za mesec dana jednog rada i utvrđivanja ko, šta, kako i slanja na višemesečne ili višegodišnje ili decenijske robije. Za svakog nisu imali, imaju i sad. I mi ako to ne budemo uradili, kad bi mi moramo jednostavno se odredimo šta mi kao narod,
šta mi kao ljudi zaista hoćemo. Jer ako to ne uradimo, ja ne vidim stvarno, ja ne vidim način da mi više opstajemo na ovom prostoru. Jedan od najboljih načina da neko ko je javni delatnik, intelektualac, recimo uništi sebi karijeru kod nas je da izađe na izbore. Volećete, hvalićete do momenta kada izađeš na izbore, što u drugim zemljama inače nije slučaj. U ostalim zemljama normalno ljudi izlaze na izbore, niko ti ne zamera što si izašao na izbore. Pa zato što je, kažem, ogađen je taj jedan pristup, zato što svi znaju da su izbori namešteni, da su lažni, da je tu kupoprodaje isto. Kažem, moje neko iskustvo, ja sam zapanjen do koje granice idu te varijante. Od skupljanja potpisa do ovoga, do onoga. Znači sve je iscenirano. Sve namešteno i vi možete jednostavno tu da profitirate na različite načine ako ste deo te neke zamišljene igre i ako ćete u toj igri da vučete poteze koji se od vas očekuju ili koje vam narede da vučete. I to je ono što je žalost. Znači tu nema nikakve slobode, nikakvih zahteva jer vi ste 1000 stvari mogli ne samo kroz izbore već posle izbora da sprovedete. Vi ništa niste sproveli. Pa ste Vučić je došao na vlast osim ovoga što su ga doveli, tako što će sve žute lopove poslati u zatvor i što će rešiti pitanje Kosova i Metohije. I šta je bilo? Evo gde smo sada, a svi žuti lopovi su kod njega. U stranci. Najveći poluov ono ili sarađuju sa njim u kolaboraciji na ovaj ili onaj način. I to je to. Znači ništa ni učinja. Kosova i Metohija završni čin ili poluzavršni čin neke drame, a ništa nije urađeno, ništa nije rešeno. Ništa nije sprovedeno od onoga, a rekli su mi nećemo dati, mi ćemo ovako, mi ćemo onako. Pa pogledajte, on je hapsio Miškovića, to je sve tako dobio glasu i šta je na kraju? Na kraju država isplaćuje Miškoviću štetu što je bio u zatvoru i pritvoru. U čemu se to radi? I na kraju sarađuju kako voliš i gde voliš. Tako da, hoću da kažem, strašno je to, strašno je, kažem, što ljudi jako malo znaju, strašno je to što ljudi ne žele da misle svojom glavom, jer su videli kako prolaze ljudi koji misle svojom glavom i onda je bolje da budeš deo čopora tih umišljenih vukova, u stvari su svi onako više ovce koje služe i gledaju kad neko klepeće i zvoni, oni idu gde ih ovan glavni povuče. Vas su optuživali svojevremeno prošle godine da zbog kandidature za predsednika vi nekako rušite neko opoziciono jedinstvo, ne znam šta. Bili ste meta napada. Pa jeste, ali ja nisam rušio ništa. Oni se jednostavno nisu dogovorili. Ja sam istupio tada upravo da bi pokrenuo opoziciju, pošto sam ja u tim dogovorima o zajedničkim kandidatima i zajedničkim listama učestvovao. Sam mogao da budem deo te liste, recimo, koja se zvala Marinika Tepić i ovo ono, ja jednostavno to nisam mogao. Moj organizam nije mogao jer sam znao da je to propast. I nisam mogao, znate, ja sam učestvovao jednom u nekoj kampanji, znam šta je kampanja, ne mogu da izađem na ulicu i da ubeđujem vas kako su Marinika i Đila super, kad ja sam ne verujem u to. Iako sam ih poznavao i bio s njima relativno blizak i s nama, ali znam da to nije dobro. Ja sam bio među ljudima koje je napravio i učestvovao u stvaranju tog dogovora 4, koji je potpuno odbačen od strane opozicije, ili većinski odbačen od opozicije, to je dogovor upravo o pobedi u Beogradu i osvajanju više od 25% na republičkom nivou. Ali to je uslov bio i preduslov da se lideri postojeći sklone. Jedini je Vuk Jeremić to prihvatio, izašao, ovi ostali nisu. I imamo rezultat koji imamo 12,5% na izgubljen grad. Znači, te prozivke ja kao pojedinac nisam mogao da ih i da sam hteo, a onda ako sam ih ja na bilo koji način rasturio, onda to govori o njima samima koliko su slabi. Znači, ja nisam imao nikoga iza sebe, ja sam hteo da se pokrene ta priča, oni su načinom na koga su izabrali Ponoša, načinom na koji je Đilas u stvari sve birao, ime te liste, zašto je lista morala da se zove Marinika Tepić, kad znajemo koliko je ona neomiljena u Srbiji, da to ne može da prođe. A zašto se tako znao? Pa zato što je Đilas to odredio.
što on joj običio, oni su zvali. Njima nije bilo stalo da pobede na izborima. Mogla se zvati koalicija Laki povetarac. A svi dođu, bilo kako, opšte ime, uđe, bude i Marinika, budu i svi, ali ti imaš širok dijapazon ovog trenutka kad imaš pola gro ljudi, neće u tome da učestvuju. A oni koji učestvuju, neće da daju maksimum, već gledaju svoj interes. Kao što sam mogao ja da ga gledam, koji sam budem na listi, ja bi sad bio narodni poslanik. Meni je to lično više trebalo nego svima njima zajedno. Oni svi imaju svoje biznise, izvore prihoda, ja nisam imao, nisam hteo da budem narodni poslanik, da mi bude to izvor prihoda i da moram da slušam šta će oni mi kažu, pogotovo da moram se pojavljujem u javnosti, da branim nešto u šta ne verujem. I zato sam istupio sam i branio koliko sam mogao i od tada ne mogu nigde više da gostujem, jer sam ja gurao priču, ovo sve što sada pričamo, ja sam i tada pričao u predsjedničkoj kampanji, bio sam prvi kandidat koji je otišao dole na Kosovo i Metohiju sa raznim problemima, tamo bolesti, razgovaram sa ljudima, da vidimo ono, bez kamera, bez svega, da ništa možda se uradi, vidimo koliko mi možemo da doprinesemo. Tako da u tom smislu, kako bih vam rekao, oni ljudi ne vole, znači, ne znam da li ne voli narod, ili, ali znam da opozicija i vlast ne vole istinu. Ja sam išao s tim. Znači, mi moramo predočimo neke istine o sebi. Da bi menjali ove druge, moramo da imamo neku istinu o sebi. I opozicija je imala jedinstvenu šansu da uzme Beograd. Njima to nije očigledno bilo u igri. Njima je bilo bitno da uzme ova republička davanja izbora. I ja razumem, s jedne strane, taj stranački pristup, ali ne razumem to ponašanje. Ne razumem da je narod po strani, da je država po strani, a da su naši interesi glavni. Jer ako tako svi počnemo da razmišljamo, onda ode masto u propast. Sad, ovo sve što sam ja uradio, sam uradio na sopstvenu štetu. I od toga nikakvu korist nisam imao. Oni je imaju i dan danas. I ništa od toga ne koriste na pravi način. Naprotiv, oni su potpuno, kažem, legli na rudu u totalnoj kolaboraciji, to je neverovatna stvar, prosto se čovjek zapita, kaže, mene sramota da to slušam i da gledam. A kažem, pogotovo što sam se kretao po tim protestima i bio jedan od viđenijih koji je gurao tu priču i oni su me vukli jer sam im dizo rating. I onda odjednom vi ne valjate. E sad, da su oni legli, da se napravila jedna potpuno drugačija priča, ja mislim da bi rezultat bio duplo veći na republičkom nivou, a da bi grad sigurno bio u rukama opozicije, te takve okupljene kakve god. A da li je to urađeno namerno ili slučajno? To recimo se Marinika stavi na čelo liste, iako svi znaju da ona kao kandidat zbog svojih stavova nije baš popularna u narodu. Pa očigledno, imao je namer, znači Đilas izabrao listu, izabrao kandidata, predsjedničkog, izabrao predsjedničkog kandidata koji je potpredsjednik u tom trenutku druge stranke, a on ne govori sa predsjednikom. Znači, izabro je njega da bi ponizio Vuka Jeremića i Narodnu stranku i da bi stavio pod kontrolu. I bit će on ili neće biti stranke, ili ćemo mi izaći koalicije i vas predstaviti kao nekoga kog ste rasturali opoziciju i tako dalje. Oni su se zaplašili time i ušli su u tu priču i ostali do kraja u sva poniženja kojima su bili izloženi. I pored svojih stavova koji su bili suprotni od toga. I to i jeste problem. I zato je naš stranački život obogaljen. Znači, ne može stranka da bude i stranački problemi, da budu iznad problema jednog običnog čoveka i interesa ove države i nacije. To nikako ne može. Ovde su stavljani i stavljaju se sve vreme. I onda ako vi stavite svoj interes, onda je sve dozvoljeno. Da vi možete da trgujete. Ako vam oni kažu da je to matematika, pa nema bolje matematike, da odmah uđete u koaliciju s Vučićem. Vi ćete proći svakako, ali šta ste onda? Ko ste vi onda? Kako, šta vi predstavljate? I tako dalje. Tako da je to jako ružno, ali kažem, on je to lično odredio. To nije nikakva istraživanja u tom smislu. Zdravko Ponoš je stavio mnogo gore od svih. Znači, kandidata koji su istraživani, ali je Đilas to namerno uradio i izveo i to je van pameti i vidimo rezultate i vidimo posledice. E sad, zašto je to radio, verovatno on najbolje zna, ali oni su očigledno zadovoljni svojim uspehom i ponašaju se, gostuju po RTS-u, slikaju se, uživaju u toj
kolaboraciji Konedić sa Nemcima i njima je lepo. Ali recimo čak i takav Ponoš je uspeo da postigne više od Marinike, što znači da da je izabran neki kandidat koji ima bolju reputaciju od Ponoša, on bi na predsjedničkim prošao još bolje i onda je mogli da govorimo o tih 25%. I da su govorili o ono i da je napravljena jedna ozbiljna lista, kako kaže, koja bi se zvala nekim opštim imenom, pa gde su te ti, ne znaš, da ti glasaš za listu, ali tu je ovaj, ovaj, onaj, pa kad nabrojiš ljude koji su tu, onda je to jedna priča. Kad ti vučeš preko jedne osobe koja nije ta... Jer zašto je tu prevar? Ako je Marinika, kako je Đilas to često govorio, toliko popularna, pa što nije ona bila kandidat? Ako je on popularan, što on nije bio kandidat za grad? Pošto je govorilo tada u medijima Marinika Tepić, najpopularnija srpska pa, dobro, političarka. Onda ti je ona kandidat za predsjednika. Pa vuče preko predsjedničke liste, ali njima to nije odgovaralo, znaju da to neće. Njoj je najviše odgovaralo da se dočepa parlamenta i Mirna Bačka. I oni su ostvarili sve što su hteli. Dobili su mandata to što su dobili, Demokratska stranka uzela svoje, Narodna svoja, sve su uzeli i prvi dan kad su ušli tamo se rasturili. I to vam govori o tom lažnom, znači, vama je nastupala razjedinjena opozicija, pošto ih sve poznajem i lično se ja sam to znao, ja sam to na to upozorio još u toj malo što sam učestvovao u predsjedničkoj kampanji svemu, šta će biti i koja je priča i na koji način oni funkcionišu. I to je žalost. E sad to vi kad ne vidite u medijima, kad ne vidite ovako, ljudi misle to može ovako i onako, ali rezultati su jasni. Rezultati su poražavajući. Su rekli da će štititi svaki svoj glas, pošto oni su izašli da brane svoje glas. Oni su ih tako odbranili tako što su predali ključeve grada mirno, bez iče. Da, bilo je priče do izbora, govorilo se izborna krađa, Vučić će pokrati glasove, svaki glas, kontrolori. Pa šta je bilo u Bojku? Zašto se bojkotovali oni prethodni izbor? Onda bi bilo još bolji, bi postigao uspeh posle protesta 1 od 5 miliona, kakvi god se završili. Ti si imao ljude već naviknute na proteste, da si mogo si da izađeš, zašto se ulazilo u Bojku? Mislite da je Bojko bio greška između ostalih? Pa ja sam bio zagovornik Bojkota jer sam podržavao njih, jer sam smatrao da će iz Bojkota nastati bolji uslovi, ali se oni nisu potrudili da naprave bojkot, da postave uslovi. Ništa nisu iskoristili iz bojkota. Znači imali su podršku i naroda i svega i ništa nisu postigli. I Vučić je odmah posle toga rekao će raspisati ove izbore. Ali ništa nisu uradili za sve to vreme bojkot. Oni su posle pristali na iste uslove, čak još gore nego što su bili za vreme bojkota, što je apsurd. Zašto? Da bi uzeli svoje izražavanja i da bi njima sada bilo super. A mi sedeli ovde i pričali o njima na ovaj na onaj način, a narod ne zna šta će sa sobom. Eto, to je tragedija. I njih baš briga. Mislite da se oni uzbuđuju i oko nas ovde ili oko bilo čega i zato što nema u medijima istine i zato što narod teško živi i zato što šta ih briga. Ali šta je onda rešenje? Kako to rešiti tu situaciju? Pa rešenje je, kažem, u toj pobuni da mora da se počisti sve. Da mora da se jednostavno u jednom talasu oduva cela ova priča. To je naravno teško. To nije lako izvodljivo. Ali drugačije nećemo moći dalje da idemo. Mi ako to ne raskrinkamo do kraja, ako, kažem, ponovo, ne postavimo te neke standarde, ne podvučemo neke crte i granice preko kojih se ne ide, nećemo moći više ovde da funkcionišemo. Jer ovo su male neke enklave koje oni još tolerišu, ali će zatvoriti. I to malo će zatvoriti. Šta ima od toga? Da neko gostuje, da ću ja da se pojavim na ovom podcastu ili na onom i to je to. To je već postaje internet. Internet ništa više. Pa kažem, to je, a sami niko se nije objedinio, niko nije radio ni sa radnim podcastima, ni sa ovim, da se napravi jedan sistem kao što je nekada B92 radio izgrađivo ANEM. Znači, se napravi jedan novi, moderni pristup razmjene informacije. To je jedini način da se prodre do određenih ljudi. Ali niko neće to da radi. Za to su potrebne pare, sredstva. Pa da, ali zanimljivo je to što ste... Pa dobro, imaju stranke određena sredstva. Imaju para, ali neće, njih to ne interesuje. Nisu mala sredstva iz budžeta, to je činjenica. Nisu, ali njih to ne zanima. Oni to troše na svoje potrebe. Potrebe kancelarija. Evo sad jedan da ne priča nekim je... Opozicijalno rekao sada mi u gradu glavni otimačina ko će koji prostor uzeti.
jer oni imaju ono što im država finansira. 10% da plaćaju cene. Tako, i sad gledaju ko će bolje šta uzeti i preuzeti. Da bi mogli, da eto tako pokazuju te prostore. I to vam je opoziciona borba. Tako se oni bore. Šta će ko da uzme i da dobije za 10% plaćanje. Žalosno, ali na to se svelo sve i zato mora ovde nešto podhitno da se menja i da se jednostavno sruši jedan način viđenja, način vladanja koji se nije promenio ovde od 45. do dana današnje. U okviru toga, znači, treba nam nova opozicija, ali koja bi pronikla iz narodnih protesta, koja bi bila drugim osnovom. Tako, ja mislim da ona, da će to, do toga morati da dođe, da će to doći, neće to dati ni vlast i opozicija, kao što ni do sada nisu dali. Čim je neko odskočio, oni su ga gledali da ga neutrališu ili da ga sklone ili da ga kupe na ovaj ili onaj način. Tako da će to biti teško, ali i ozbiljni protesti, ukoliko do njih dođe, narodni će izbaciti i nove ljude i nove lidere i novu neku situaciju, ja se nadam, a koja neće biti pod kontrolom UDBA. Gospodine Škoro, hvala vam puno što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, ovo je bila Teša podcast. Hvala vam što ste gledali.